Zakaj ta avantura med vami in slovensko publiko še kar traja in traja? Pa ja mislim zato što je iskrena. Zato što je iskrena, zato što nema nikakvih zlih primisli. Samo čista ljubav i ja se nadam dobra muzika. Pripravljate kaj novega, drugače? Da, nakon nešto više od 4,5 godine ušao sam u studiju, počeo sam raditi na novom albumu. Praću ga sa dosta dobrim ljudima iz svijeta pop muzike, znači ne samo odavde nego iz svijeta, ali o tome ću razgovarati kad za to dođe vrijeme. Evo, za sad samo toliko mogu kazati. Stvari teku kako teku. Album bi trebao biti bez konkurencije najbolji do sada moj, ali za to treba vremena. Bliže se Splitski festival, vas bomo mogoče vidjeli tam? Ne, ja već dugo vremena zapravo jako rijetko nastupam na festivalima, tako da me neće biti na Splitskom festivalu. Zakaj ne? Zato što ja sam festivale nekako prožvakao, konzumirao, probavio i više jednostavno nemam nekakvu ambiciju natjecati se. Prije mi je to bilo gala, sad jednostavno mislim da nema potrebe da se nadmećem s bilo kime. Tu sam fazu da imam potrebu biti bolji od nekoga, tu sam fazu prošao, pogotovo biti bolji na festivalima. V Sloveniji pravijo, da so festivali v bistvu samo še kost za glodanje novinarjev, tabloidov, namenjeni samo rumenemu tisku. Kako je s tem na Hrvaškem? Pa dobro, i novinari moraju živjeti od nečega. Novinari žive od medijskih osoba i žive od festivala, među ostaloga, naravno. Slažem se, ali ne mislim da je to loše. Naravno. Petar Gašo, hvala lepa. Hvala vama.